Petak. Je li kasa ušofljena? Jeste. To ipak za svaki slučaj. Vidite šta bačvani prvo pitaju. Lepo vam je to sve što ste uradili, ali jednog bačkog nemate. Pa ja sam u Banatu i prvo ovo sam Zrenjaninske, ovo sam... Nismo više dobri, mi bačvani i vi banaćani, ili? Ne, daleko od tog, ne. Kaže, Srem, Banat i Bačka, 3 srca junaška. Nećemo to da razvajamo. A šta bi bilo da nema Tise? Bačka ili Banat? Sve bi to bilo. Vojvodina. To je lanac. Jeste. Sastavljen je iz globova, iz štiftova. Šta, kao za biciklu? Jeste. Kao za biciklu. A nemojte. U malome. Petkazanje. Ovog petka u 21 sat. Prvi program RTV-a.